Pustite me ih, nisam tražio ovaj rakiju. I opet ovo žuniti, ja... Jest was tako. Sad će dođi iz treda, naravno.
Redu, redu, rad. Evo je. Ovo je čišćenje i dolima je ovdje. Ovo je. Hoće doći ograda. Ne, samo komada, koliko, ne, hoće doći ograda. Pa ja ograda. Ne, bude za Markovi. Kako to? Ono zna gdje gori, kako to mu imaš? Ja. Ja. To bi neki penzionera mogli osmirati, ne? Rati, nema i kad. Ti zadnji, još jedna prosim. Ne, ne, to ja ova zadnja. Da, govori. Zove sam. Gdje da žive? Kako ime govore? Slikaj, tebe nema švica tu. Ovo je tvoj otac otkino. Daj, šira okola. Ovo je to na tebi, a po podjezini. Važno je unutra. Kako se vodi? 160. Evo, čekaj, treba mi. Evo je Radnivo. Evo ti vidiš. Ova ti je 200. Evo, 160. Hajde, sad ću staviti na priključak. Ovu, hajde. Da, na kojoj visini se uzima? Da se ovo štema odmah. Koji ima metar? Na 80 centimetara ide od zemlje. Ovdje. Ložo! Da ja oštemam ovo pa bi još. Kaj zidate ovo? Pa dire me. Tu piše, ja idem. Dajte da ja vama namjestim cijevi, a vi okrenite i kako valja. Znači, tamo. Oba će ostati za čišćenje jednom, ne treba? Imamo dole, po Željecku. Ja. Odlično. Šta treba fački, nema dva čišćenja tamo. Do, u samo dva. Ono je treći možda, ali... Suga, treći je jedna partina, jedna. Čekaj, čekaj. Ostane upadeno čišćenje. Oba dva. Dive, dive. I ovaj treći ovdje. I čišćenje. Svaki dimnjak ima svoje čišćenje. Ovaj kreće iz prvog sprata, ovi kreće iz prvog, svi imaju bazanice. Paja, daj mi metar. Koliko ide visina ovoga? 80? To je. Ovoga? Priključa. Ja. To je tu već, to je tu već. To je tu već. To je tu već. Slikaj me. Osta. Ovo je sreo, te si sreo. Dobro. Nema. Stigo. Sve do kada? Nije. Devet. Pa. Kada je ošto možda? Koliko se je to sam gledala, jedna 90. Gorna, koga je vaša krova? Znači. Devet. Devet. Pa. 90 onda treba. Evo, to je jedan zgod. 90. Rekao. 30. Jeste, jedna. Jeste, jedna. Nema ga, dva se vlazi, uvijepijem, obavljim na sastav. I, dokud da imaju dugu, obavljim. Šta šta lupa? Šele, gdje imaš vas se vlazi? Vas se vlazi? Vas se vlazi. Ti taj. Da prenesem. Kuma je? Da prenesem ovo. Da ovo, evo je. Kako si mi ruke, ba staj i jebe mi na sve. Staj se. Meni je majte rekao dol da idem. Gdje? Dole kod muke. I? Majte. Kod muke, da što je najbolje. Se gore ukoraci. Šta probijam volkni? Probijam kura. Nikad se ne gleda usta udara. Gleda sva strana.
česar ovaj čiji ovdje? Nema razloga. Pa nije to toliko komplikovano da nema razloga. Ha? Ovo čuje neko da pokaže nekome, kome šta pokaže nekome. Tako, ti otevaj. Nijema govorit. Daj govorit, daj govorit. Ej, ne mogu. Daj govorit. Ne mogu daj govorit. Ajde, nije da vidim. Ajde, nemoj. Ajde, nemoj. Ajde, nemoj. Ajde, nemoj. Ajde, nemoj govorit. Evo ti njima srebrni. Nemoj Boga. Ođi, ođi. Daj kako tvoje sve. Ali tvoje ime nekako ćeš nekako raditi. Hoće reći, možda se imeđi tamo. Ovo treba vodi za provede kuće do spjenje. Stani, kuće idemo. Ovdje.
Poznajem se sad, samo, poznajem. Malo, malo. Malo, bi neko namješta na to što ćemo. Bilo ja. Gdje ti jako bilo? Ajde ovo razli. Ajde ovo treba, ej. E, pare, pa sad se ovaj ljuja ovako. Ljuja se i ovo, pa. Nije ostalo. Nije. Ajde ovo da napravi. Dobro, ovo ide svi. Jesi, pa. Znači, ajde ga budi. Niki ovo. Ja, šta? Dragi, poznaje se kad nisi ti ovde. Kako? Poznaje se u svemu. Šta se poznaje? Ajde. Šta je odba? Šta se poznaje? Ne, daj, šta uvijek, ajde. Nema Bože, nema tebe, nema majke. Bože je bio. Ne, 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 Thank you.
Da se vidi ko je majstor, jel? Jel se. Šta je? Da se vidi šta je majstor. Ko nas je isključio sa nekada? Nije nego... Nego ti je Viljuška nevalja. Hop, hop, hop. Thank you.
onda je vam u dete. Prvo je tamo vladila vam u dete. Nije to. Čekaj, čekaj, evo imamo vas kolega. Drži upaljeno. Da se ovo raseče, ovo, i da se ubaci nova ova, ne vredi vas. Pa, prekli ne. Ne, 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 ne,